connaissais. Mon œil, mon œil. Monsieur Diba. On a vu ça. Sœur. Ah, on a été mieux, je vois. Ne, šta imaš još? Imaš pivo. Aha, dobro. Pa dobro, tvoja ostala. Nema veze, aj. Aj, pomozi opet vedene, ima ovo. Pa hajde, ne znam šta što osi. Ima hljeba, ja. Aj, aj. Čovje došao ovdje, jer sam vama pitao onaj iz Tešnja kad su meni došli. Donijeli janje 14 kila. A nema ga ono luce ispeću, ko što je u njiha. A vidiš to ona dva janjeta što sam gledao napred. Pa ono je preko 22 kile. Pa reče ono vide u šadi. A on viče... Vitali smo mi njih kila, koliko tako? No, on viče 12-13 kila, ma laže. 12... Jesi gledao video, čitao? Ma ja, 12-13 kila janje. Pa važno, znaš koliko moj bi komače kad ga razvučeš. A u njav ne me bije velikačko. Ti pozdravi gledalce iz Srbije tamo. Oni su... Najviše te gledaju iz Srbije. Znači. Reče iz Niša ti je neko bio, ja, jel? Ja. Iz Niša, Maksus došli? Ja, ja, o, ma njegi tu išli u Doboj pa. Aha. Pa se vratili, vidite da te nađemo, je tako. Pozdravljam, eto. Svo društvo, ko je ovoj onaj? Ovo je prijatelj, jel? Ja? Ja ovdje, ženin, familija, moj, te žene. Gdje je ona? Kod kuće. Češ ti kahu? Ja, to je moja žurca kuće. Nek vidi ljudi šta je za malku kahla. A da se dejko ubacio. Kako se isplati sad je 10 deka više od marke? Nekaj. Jer svijet živi. Lijep ti ovaj pribor. Ha? Lijep ovaj pribor, prateći. Sve, sve, sve. Ovo tradicionalni. Ja. Sad ću ja, sad. Thank you.
Gdje, ajno ti što, kaj pi? Pa šta je ovo, ja? Pa ti nešto crno ludirnu, malo prije meni pokazivo i... Nimo će doći, ona ga predava zove. Ljubavični, slab sam posve. Nije prošlo mjesec, on je... Oda peo, hajde u ime neko. I nije za ova snima. Ja, ali ja, ovo što sam bio go, u Slavinovićima. Ja, tu, gdje daš na te sa kisikom. Ali ti nisi vjerovao u tu koronu? Nisam. Znaš da sam pričao? Ja. Ti sam govorio kakva korona? Ma kakvi, pa gdje će ovdje na ovakvom vazduhu vidjeti mi tu? I znaš što mi kaže, ti si pribolio kad sam ono i badanje stavili. Ono okruglo snimat. Aha. Kad sam otak počeo u sobu, tamo ležim duže, ona, kaže ona meni, doktorica, Deme, ti si u januaru. Koronu prebolio. A što je jako, više prehlada jaka. Nije korona? Ja. Više pruća zdrava, sve zdravo, više, ali eto. Samo si imao jako prehlada. Ali mene Alija ovaj svirač, eno. I završen zove, ne daje kisika više od 10-12 litara. Što? Pa više sate mi ubijaju. Od 15 pojačaju kisiki. Dobio. Pa ja i pluća podere. Ne mora podnijeti. Ne, podnije više kisika daju. Ja tu moju sobi. Od nas pet, ja jedini ostao. To je bilo? To je jutro je sena sad. Ja, koliko sam bio. Opasno. Eto te vašalo sad. Ma šuti, jako sam ja. Otišu jednu noć, pola dva. Kraj lifta 11 kreveta, sve jedan do drugog. Sve mrtvači. Pa rekao, čiko, ostati u ovoj bolnici. Mi mater u Slavinovićima. Ima ovaj što ima dolove. On uzao kolica, ona sata i točka i hoda čita u noć pod njim. Šta je rekao svoju mater? Kaže, da izgleda i mene sjebalo. Kad drugo dođe, glava se digla po bolnici, viće pobjegu na movac. On je javio kući, trebao tu noć na respiratorić. Jednu noć vedrane sjedim ja ovako, ležim, infuzija ono. Ali više sam ja pod jastok ono. Ti ne ješ pa sakriš? Pa ja, ne ja nikoga, ja pod jastok koga je. I sjedim ovako. Isto jedan u niđe u sobu, a sam sam bio u sobu, sve pomrlo, iznešeno, otišlo, ja sam ostao. Isto u niđe jedan, ono, sve bijelo na njelom, likački on, sjede. Ja bi malo petjen ja, niđe. Jedan viće, rah, pruča, jedan ono, aj šutim ja. O mene priča, aj, koga jebe. Kad moj vedrane, vidite ona, moja ta doktorica, kaže, ne, ja ću ujutru njega na Dubinsku, a to ono CC, na snimanje. I tako je bilo, upisati mene, uče ište Anamo. Kako si bio dugo ti, ve? God sam ja bio 37 dana i u Gračanici 15. U Cugu? Ja, ne, dva put. Oni su 18. dan mene pustili kuću. Tu zna, na, čuli smo se. Ja, pa onda kad si me zvao... Pa opet ti meni govoriš da moraš, ja, da si gore. Ja, ja opet sam očin. E, ti me zvao, govoriš, evo, odvezoš im opet. Ja, eno, ljubi, eto. Da nisi ti pobjegao? Nisam, kako. Kako ja sam bio gore. Na prepu, se jedoma. Joj, da vidite što... Je sve jedno. Red je na izlazu. Ba ne, daj vama vidjeti što svijeti me, evo. Pa nema minut da krevet ne iđe svoj... Pa sjećaš se priče ovdje, ono prvo naše snimanje. Ja. Kakva korona. Ma ja nije, ajde je bo. To ne ništa. Ja, ja ništa. Ne može meni ništa. Pa ja. Imam lijek, kaži. Pa dobro, možda ga je to i spaslo. Nemam pojma, eto. Sad kad sam mozgo krenuo, dadoš mi papire, da nemam ni na plućima, nemam ništa, sve da uredno. Kaže mene, eto, jako si jači, negdje si dobio 5 vakcina. Pa ni jedan u bunce ne nosi maske, to je meni. A vam svijet... Umiri. Ja. Ne,
Nosi se od te maske, a u bolnici niko. Niko u bolnici nema da nosi. Gdje doktor? No nema, sve ide otvoreno. A ja nisam gov nikad metnu. Samo jesam o to unozbe te govne, one cijevi. Vije. Čici, kako? Nisi radio, znači zimu čitavu. Kakve si simptome imao? 6 mjeseci. Kakve si imao simptome? Kakve? Prije što si otišao prvi put. Pa naš, da sam, kako sam primijetio, utorak bio u Srebrniku je pijaca. Ispeko janje i sjeo ovdje. Naložio vruće. Žena imao od tih gostiju. Žena tam posluži i ovdje jedni sjede. Ja ovdje. Po leđima ko neki mravi hodaju. Ja ću otresen. Okrećen biti, evo onda hrvat. Pitam nju, ali temperatura mi, vidim da mi noge gore i kad god metnem ovdje, kao da mi neko vatru naložio. Pitam ja nju, pa ti ima koliko imaš mesa, kaži, pa da ja sam 5 kila, možda 1-2,5 kile. Eko, kupi mesa i hajmo kući, ona je 1,5-2. Pa šta ti je liče, Edo, ti znaš, nema mesa, budemo do 8-9. Kupi, hajmo. I ništa, ona iziđe, opet neke dođe, uzima mesa. Da. Ja lego onda i šutim. Jer sam se ja zavezao, niđe, ona viče, ajde, Edo, viče, ja sve spakovala. Ostala je 2 kile mesa, ajde, reko, ponesi to kući. Nego djeca jedu. I mi smo došli kući. I uzmem jabuku u sivčeta i vunene čarape i natopio ja lego. Probudi se ja oko 11 sati noći. Ma ja bi mogu ogradu priskakat, tako je meni dobro da to sivče izvuklo. Ja. I ajde, ja sam lego. Kad je to mene opet ujutru zabolilo. Mene se šelka, ajmo viće baba ba, nahitno. Dobit će simpoziju nekoj, nešto će biti. Neću. Nije mi loša, eto. Do iza podne, kad je onda mene posle podne opet tato upatila. I mi do. Nahitno nije meni pogledao, viće Slavinovići. Odmah je to god bilo. A ja nisam mogu 5 centi odignu noge. Toliko je to teška noga. Slavinić je koji došao, kad je opazi 2 komšije mojih kraj mene. I oni već neka prije hinda vukla hitna. Okle ti Edo, kako je rekao dobro. I prigledaš i sve u jednu sobu nas. Ova ispašalića odmah umri. Čašu vode mu ja dao i odmah čovjek odapi. Drugi noć umri i ovaj drugi, ja osta sam odem. Jesi pomislio gotovo? Ne. Iz Čelića dođe jedan hođa, mlada je to, 49 godina, to je ko brdo, bar momak. I on odapi. Treću noć i on. Jedan iz Živinice, osta ja sam. I šutim ja jako. Dođa ta doktorica i ja njoj iz džepa 50 eura. Rekao, popij s djecom, ba, uzmi djeci čokoladu, popijte kavu s kužom. Ma ne, ma drži ba, vidi. Jer mu mate svaku jutro, ona će meni sulju ka hredu. Ede me si za kavu, ja kad ti ona nosi tasnu i kavu. To znači, valja ba, dad ba. I ona mene malo pa će, ne boj se. Ne buj. A bili su me ukastili. Učerat me, a da ne bi možda nje, možda ja. Pazili ste glavno? Ma glavno je sve meni bilo dobro, nije bilo uopće problema s njim. Imao sad kakvih tegoba? Nema. Nus pojava? Nema ništa, ja sam hvala Bogu. Što se tiče. I dođeš kući, jel? Ja. Posle... Ja, onda potiđem doktoru svojim i kaže, valja ići u Gračancu ležati.
15 dana još dobije 25 litara od te infuzije. I otiđem u Glačancu, ležu i tu. Hotali se i gotovo, eto. I ništa. Jesi bio izgubio apetit? Ma kako ja jedem, kužim, ja imam te apetit. Nisi pio nikako? Nisam ovo mi, eto. Pa smiješ sad? Jako je to, sam uzeo dva vokalića. Danas, juče je jedan. Pa pomala sam, najprije čaša, po čaše, pa čaša, pa pomala. Pa vokal? Pa ja, ajde. Čaša po čaša je. Pa ma ništa ti. Dena, sad ovaj nisi radio, reče, pola godine skoro, jel? Pa od 10. mjeseca, eto. A nedavno si počeo? Ja, po 8. marta. I šta pripremaš sad, šta će biti posle Ramazana? Biće ta muzika, eto. Ko svira, ko će gostovati? Dobašan. Poznati su nam. Ja i Bojić. Aljo? Ja, Aljo, i od biće i bebe s njim, ta je. Od Bojića. Svaki godini oni budu kod tebe, ja. Za maj. A pošto sad maja ne mogu, jer ja da maza, znaš. Ne mislim, o tam je vede komšija i neću to. A znaš šta smo mi doradili? Prebali na engleski ovo? Ja. Da mogu gledati u Americi. Ja. Zato je skočilo. Smo i ona dva. Na Amerikanci gledaju. Aha. Da vide kako se peče janje za sat. A ne, mene onaj dol više nemoguće, pa ne mene još ispjeću 22 kile janje. On stoji u petama, šestama, okreći se u njega, u Jablanici. Jo, ima i onaj gore 11. Pa ja, i sva velika. Stvari nije, 22 mi izbrojali, koji je gore. Ja, on ima 22 roštilja. No, 22 se vrti, a ima on placa za 50. Ja, a to ti je sve velika janjade. Spečem janje i kući. Edo, kad si počeo ti reče na to? 90, ja mislim 7. 97. Ja. Kakav je početni kapital morao biti za ovo? No ja sam eto oko 80.000 imao. Tad keša? Ja. On je njemačke marke tad bio, ja. Nije bio euro. Ja. Ali nije uložio ovdje, nego imao u džepu. Ti ja. Si bio u Alžiru, gdje si bio? Ne, u Njemačkoj. A bio si tamo? Pa ja bio sam u Saudijskoj Arabiji, dole radio. I imao fajn pav, iako ono janje što ja ne mogu prodat, nosi kući. Pa ni mi ni nam ujutru opet naruči. Plati janje, jaj dam, podam gotovo godinu dana pa ne iđe. To cijena ostala ista? No ista cijena bila. A oni su gore digli, ja mislim na 40. Pa jako, u mene jako 35. A 30 bilo? Ja. Kad smo ono snimali? Ja, ali sad plaćam 15. Čisto meso. Spajao se skupilo, ja. Pa ja. Ali eto, opet ima, hajde ba, ima malo, sad počinje i salate, kupusa, uzmi onu kartelju. Ovdje bit će i kupus kup možda. Ma neka, nek bude, pošto će opet mogu imat na novi kutiji 100 maraka. Na rendaj. Pa ja ba, 100 salata po marku i po, opet 100 ja je tvoja. Po marku i po, kakav marka? Ma ja ba, ne mislim na... Kako, kad muziku organizuješ, šta plaća posebno? Ne, ista je cijena. Ni ulazni, ništa. Ništa. Rezervacija. U mene pivo i danas dam, zato što je poskupilo 2 marke, pošto i bilo. Hoće biti šatora? Hoće. Evo će sad 20. I 4. postavljam ga. Biće. Jo, isti onaj koji je bio onda kada smo snimali. Ja, ima 100 ljudi, more sjest. I po bašći gor more sjest, još 34 imaju stolovi, eto. Biće ponovo, jel? Ko radi? Ja i žena. Možete stići sve? Mogu ja bi, ba, mojemu stilu da je 500 duša. Uhodali se. A dobro, nema tu ide pečenje i piće, nema pa ja, ba, ja, ma ništa, ona dok posjeće mjese, ja tanjeva, ako je 5 ljudi, 5 tanjeva, ja pripremim viljučke i sve. Ljebi, dok ona osjeća, ja te donio serviru, ovdje pomije se izvoli, hajmo dalje. Privuklo mi je pažnju,
Kuk si onda spominjao kako treba dobro nasoliti janje kad se peče. I opet si soljancu tu vidim i solio si. Ne, mora soliti. Znači ne ostane slano. Ne mere, mora soliti. Probali smo šadi. Izbije. A ti isprobao, ja uzmi. Sam snimao. Uzmi slobodno. Nema, drži me. Pa nemam ti šta. Nema, znači zezanje. On što više, ne mere, ma ne bojš, ima ukus mirka. Možete njega jest, evo men dođe iz Srebrenik, onaj Mirza Ovdagić, oni. Ovdje, pa njezi dole, ono neki peče dobro. Srebrenik. Ne znam, više ni pojma nema ovo. Zvanovića, dječko. Ovdje. Njemačke registracije kola. Neki Mercedes glava boli, nisam vidio ga ovdje da hoda taki. Moće malo, taj sve, na taj... Facebook internet. Ma ja ba na kredi digu ga tamo, nije digu. Aha, auto. Ja. Pošto ti jedo mjesto, veko bilo 30 tada. Neću imao Srebrniku po 20, pa iđu. Držu ovaj 20. Ja iđu ga Kuzmin, možete mene ništa tude. Ne ljutim se iđe. Čoj se okren, on i žena odošli. Odas doli, dođe opet mene. Kaže, uzeo sam 3 kile dol mesa, daj mi ti 2. Ja prečku i malo uloga zapala, njemu 2 kile vode. Ujutro evo opet sve na to. Viće, Edo, da ja ne uze u tebe one 2 kile, viće, ne bi imao šta ljudima dati. Što, pa nije ukus, viće, mesa. A što god više mjeso soliš, janje, ukusnije mjeso pa. Eto, jesi ga uprobao. Vi sjedio napolj stolice, nisi? Ha? Malo napolj, ja sjedio malo. Pa ima gore. Pa jesi ti jedo baš odavde, rodo? Sokola, ja. Starosjedioc? Ja. Ja? Pa jesi imao ti braće još u koga? Ma imao nas 7. Živo? Ma nema, sve je to pomelo, ostalo nas dvojica još. Najgori, jel? Ja. Nije, ja u padir ostali, ja. Ja, ono je sve pomalo. I 2 sestre imali. I one su umrle davno. Znate što tako je. Kako si ti jedo odlučio na ovo pečenje? Kako si, ja, kako si otpočeo s ovim? Došao iz Njemačke. Ja i žena i troje djece. E ne znam se šta raditi, imao kombi. Pa dođem ovdje, sokova uzmem, one Pepsi, liminki uzmem, one u galaškog pive, one što se otvarano. Ja nam je bio, eno, onaj će ukoleži. Pa dođem u onaj što šporete prodaje. Yeah. Što nisi malo kobasica i malo ovoga? Roštilja? Ja. Ja zapalim, jedan dan ja prodam oko 30-40 onih kobasica, one roštiljčiske, tuzanke. U kiflu, jel? Ma ja ba, uljem. Malka, ajde, i pivo, malka, 2 malke, čovjek odmori se u hladovini. Jedan dan sam fajn prošao, drugi dan nisam ništa, ja i Nesi Begovića. Sve pojeli nas dvojica. To sam uzajmo Nesi Begovića, u kutavca. Ja. Viće što, ma nema danas ništa. Viće kako je juče bilo dobro, eto danas ne iđe. Svaki dan isti. Ja. Kad jednu noć, onda... Pošli iz Dubokog potoka u Dobrovce na utakmicu. Ljudi. I vraše 2 autobusa ovdje, a satnik sjedi Allah rahmetile. Kako je do iđe, reku dobro. Kodam sam ja znao da će te 2 autobusa naići. Oni igrači, neko Pepsi, neko pivo uvodili, a satnik gleda. Kako, reku svaki dan 200-300 maraka, ja pazara imam. Viće, imate, ja imam kafanu, pa nemam viće ni 20 maraka. Što ja mogu, evo vidio si. Viće, ja. Ujutru iđe satni 2 traktora vuku, oni veliki šatovi, rumunki je tu ude bilo. Nema ni grudnjaka, sve je to golo. Konobar, ja i u mene žena sami. Ja prodao 7-8 janjadi,
On ne mere jedno. Ja pe umrah nosi za dede i moje da ne propanem. Hajde, ja kažem te, nije moje meso od ovog je čovjeka. Hajde ga, hajde svijet uzme nešto, prodamo i tako je to išlo. Znate kako je moje bilo pošlo. Dok nisam ušao u Jablancu, kod Gojka. Kako sam ušao do njemu, onda se krenulo i u mene. Bum. Ja. No, Gojko je bio dobar čovjek. Eto, a jako... Sada je sve biznis, je? Ma ja, jako ja gledam onoga, vidite, pa eto... Kako on reče, jedo nešto. Slušao ja njega. U Jablancu? Ja, u Jablancu, onaj plavi, što je. Nemoguće toliko, pa nema. 10 deka soli, te 10 deka soli. Nešto oni malo sta skroz. Ma kakvi, nije to ništa. Nema. Ti se gledao ni dan kad sam ja. Svjedok bio. Da. Ma nema, on što može pričati, kako je, tako je. Nek dođu i vidiš. Nek vidi, a otiću s tobom. Kad bude. To vidi sa Fatom. Hoću Boga mi nekad. Da, strojica. Ne, ne, ja. Problema. Neće ovog ona kodinu, neće ono. Nema, kakvi. Svoj čovjek. Mi ćemo to sve dole obaviti za pola sata. Sat. Čovjek. I on meni došao ovdje. Imam dobru što peče. I evo tebi 200, ovo je sutra dnevnicu i bil došao bi. Ja dole. Ima i on peče, peče mi ja. Sve je njegovo. Ja naložio, nastavio ja svoje, onaj tam već i on metni. Ja za 15 minuta prije skidam njega. To, ja gledam šta on meće u janje, ni to on gleda u moje. Ja što sam svoje naučio meće. Skinuli mi janje. Uđe taj garda. Neće gdje mi jede osjeći jedno 3 deka, gdje mi ti osjeći 3 deka i doveo još 3 čovjeka. I oni uzeli jedu. Sad ja ne znam kako sam ja 3 deka osjeka i ona je 3 deka metno pridi. Kojo je moje. I on viče jedno u me, sad je probaj to meso. Viče, ova je razlika, 50% ukus ima bolji nego ovo meso, a isto je janjad. 16 kila bilo u janjadima. I oni meni viče, ja ti halalim ovu 200 maraka. Na ljeto u Jablanicu šadi jedo i vedra. Ja. Na izazov idemo. Šta ćemo jedu raditi? Ništa, da im dokažemo da se mora ispeći, ja se više šta tu lagat. Mi ćemo ono kao gostujuća ekipa. Ja? Da, da. Da nam pripremi janje od 14 kila i 15, do 15. 14. I sebi i tebi. No ja i sebi, ja dva, pa eto, nek oni peko i mi ćemo peći. Da, da, da. A, to ništa. Kako Fata pusti? Ma ne, Fata, ne, ja ništa sa tim, ba ja izvijem. Kaki. Šalim se. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.